tako i ODKB-u Zoranu Radojičiću. Zahvaljujem svom prijatelju Silvinu Vukadinoviću i koristim, razume se, priliku da vas sve pozdravim. Polazit ću od činjenice da je prošlo gotovo sat i po vremena od početka ove tribine, a i da je naš dobri domaćin, gospodin Miloš Knežević, kao i uvek naglasio da će na kraju, razume se, biti prostora za pitanja, za dijalog. Ja ću se kratko samo osvrnuti na neke momente kako bi ostalo što više vremena za taj naš razgovor. Ja sam prvi put ove godine, znači krajem prošlog meseca, krajem novembra, prisustvovao kao član naše stalne delegacije pri organizaciji dogovora o kolektivnoj bezbednosti u Sankt Peterburgu, dakle zasedanju na njihovom velikom plenarnom savetu, i prisustvovao sam, dakle, zasedanju Komisije za socijalno-ekonomska i pravna pitanja. Ono što je moj veoma snažan utisak, to je da se sve odluke tamo donose konsenzusom. Da bi se neka bilo koja odluka donela konsenzusom, oni su tamo obrađivali razna pitanja koja se ne tiču samo pitanja odbrane, bezbednosti, već se tiču, recimo, konkretno to i kažem, misije, tiču se određenih socijalnih, ekonomskih pitanja. Sve se to pre toga mora valjano pripremiti, razraditi. Upadljivo je, dakle, nekome ko dolazi iz zemlje koja se godinama unazad ponižava od strane određenih centara moći sa zapada, da tamo zaista postoji puno uvažavanje predstavnika svake zemlje članice Organizacije dogovora o kolektivnoj bezbednosti, i ne samo da postoji puno uvažavanje predstavnika zemalja članica, već postoji zaista puno uvažavanje i predstavnika zemalja koje su tamo u svojstvu posmatrača, kao što smo mi bili. Ja sam tamo došao prvi put, razume se, upoznao se sa predsjednikom komisije, čijem sam zasedanju prisustvovao, i prvo, dakle, što je on uradio, upoznao se sa mnom, upoznao me sa svojim saradnicima, a kasnije, u toku trajanja same sednice, me posebno predstavio i omogućio mi, dakle, da se obratim prisutnim članovima te komisije. Kada govorimo o organizaciji dogovora kolektivne bezbednosti, mi imam potrebu da dam jedan malo širi kontekst. Dakle, moji prethodnici su pomenuli nekoliko veoma važnih momenata. Gospođa Trivković je rekla da organizacija dogovora o kolektivnoj bezbednosti nema nameru da postane globalni akter, pogotovo ne na način kako to već decenijama unazad rade Sjedinjene Američke Države i NATO. To je, dakle, veoma važno. To praktično prevedeno na naš jezik znači da neće činiti zločine širom sveta, uništavajući čitave narode i države, pretvarajući, dakle, određene zemlje u pakao. Dalje, kada govorimo o tom savezu, istaknuto je da tu ima prostora za proširenje i da svako ko želi da postane član tog saveza može to i da učini, dakle, u formi određenog zahteva koji se, razume, se razmatra. Postoji još jedan veoma važan moment, to je istaknuto, da sve zemlje članice Organizacije dogovora o kolektivnoj bezbednosti u isto vreme imaju slobodu i da sarađuju sa drugim zemljama i drugim savezima, ali mogu i da istupe bez posledica. Kada to kažem, imam u vidu posebno jedan član, jednu odredbu koja je ranije, mislim da još uvek važi, gotovo sam siguran da važi u NATO-u, a to je da zemlja članica NATO pakta koja želi da istupi iz tog vojnog saveza mora da podnese zahtev koji se onda razmatra 3 godine. A zašto se taj zahtev razmatra u prvom koraku 3 godine? Pa zato jer je to obično dovoljno dugo vremena da se izvrši državni udar ili da se likvidira neko ko želi, ko, dakle, ima takvu ideju. Toga u Organizaciji dogovora o kolektivnoj bezbednosti nema. Dalje, ta organizacija, kao što sam pomenuo u jednom delu, itekako vodi računa i veoma je stalo da zemlje članice tog saveza imaju stabilnu situaciju.
stabilnu situaciju na svakom planu, ne samo kad je reč o odbrani i bezbednosti, već i kada je reč o ekonomiji. Ako uzmemo u obzir naša iskustva, vidjet ćemo da se naša zemlja, dakle, godinama, ne kažem decenijama unazad, postojano razara. I oni od toga ne žele da odustanu. Tu opet govorim o određenim centrima moći, određenim vojnim savezima. Evo recimo, mi smo svedoci da se u ovom trenutku iznova intenziviraju određena pitanja kad je reč o pojedinim opštinama na jugu centralne Srbije. Pre recimo godinu i po dana je osnovana jedna albanska partija koju vodi čovek koji je čitav život proveo u Nemačkoj, reč jednom Albancu. Pre nekoliko noći su recimo u jednoj opštini na jugu centralne Srbije, konkretno u Medveđi, Albanci stupili iz koalicije sa SNS-om, što nam samo ukazuje da međunarodni faktor tamo iznova podgreva situaciju i da će se ići na svoje prilike određene prevremene izbore u toj opštini. Ako imamo u vidu da Albanci pitanje Preševa, Bujanovca i Medveđe tretiraju na način na koji tretiraju, ako imamo u vidu činjenicu da se nekoliko godina nazad, pogotovo 2009. do 2015. su se intenzivno, dakle u razdoblju od 6 godina, mimo zakona, upisivali ljudi u birački spisak, konkretno opštine Medveđa i tako dalje. Shvatamo da oni koji su nam bili neprijatelji i 99. i tokom 90-ih i posle 2000-te i tako dalje, su to i danas. I da nemaju nameru da odustanu od svojih planova. Uništili su nam ekonomiju, privredu, preuzeli tržište, okupirali su nam deo teritorije, očekuju od nas da u svoju državu trajno nastanimo ne mali broj emigranata iz zemalja koji su, dakle, kojima su oni izazvali ratove, kojima su izazvali haos, i dalje to čine. Svedoci smo da, evo upravo, recimo ovih dana, po ne znam koji put, John Kerry, kada god sateraju teroriste u ćošak, govorimo sada o Siriji, situaciju u Alepu i tako dalje, oni mole za pregovore kako bi se tim, slobodno mogu da kažem, krvolocima, obzirom na ono što su radili, to nije prejaka reč, da bi im se omogućio izlaz. A kada je reč o Srbima, imali smo obrnutu situaciju, dakle u Haškom tribunalu su sudili nevinim ljudima po nekoj takozvano izmišljenoj komandnoj odgovornosti, po ne znam ovome, onome i tako dalje i tako dalje. Priča, dakle, o organizaciji dogovora o kolektivnoj bezbednosti nije samo priča o jednom vojnom savezu, to je priča o jednom drugom viđenju sveta, to je priča o nekim drugim civilizacijskim vrednostima u odnosu na ovo što se nama nameće. Naš dobri domaćin, gospodin Miloš Knežević, je u svom uvodu na početku večerašnje tribine veoma lepo i tačno naglasio da je deo zemalja u Evropi, dakle, sebi dao ekskluzivno pravo da se predstavlja kao Evropa i da nas druge uči, dakle, ko smo i šta smo. Kada je reč o Rusiji i njenom konceptu civilizacijskom, u civilizacijskom konceptu Rusije ima mesta za sve narode i za sve države. Oni su i do danas dani u najudaljenijim tačkama svoje države uspeli da sačuvaju zaista i najmanja plemena i ti ljudi su sačuvali i svoje jezike i svoje verovanje. Oni nisu imali potrebu da ih zatiru, da ih pretvaraju u nešto što oni do tada nisu bili. Kada govorimo o civilizacijskom konceptu anglosaksonaca, o civilizacijskom konceptu globalističkih elita i tako dalje, ako se osvrnemo neke druge narode i kontinente, vidjet ćemo da su oni tu radili drugačije. Kada recimo u Australiji, imao sam prilike tamo da budem 2 puta, danas kada među starosedeljacima pomenete termin aboriđin, to obično asocira nekoga koji je socijalni slučaj, ima problema sa alkoholom i tako dalje. Zašto? Zato jer su se trudili i uspeli su, nažalost, u tome da pripadnike tog naroda unište. Znamo kako su prošli Indijanci u Severnoj Americi, danas u rezervatima i tako dalje i tako dalje. Dakle, govoreći o organizaciji dogovora o kolektivnoj bezbednosti, o svemu onome što su oni do sada uradili, što rade i što planiraju da urade, pominjene su tu, dakle,
njihovi koncepti, njihove doktrine do 2025. i tako dalje i tako dalje. Mi svo vreme moramo imati jedan mnogo širi kontekst. Događaji u svetu se ubrzavaju i, dakle, sve se menja. Koleginica Tripović je lepo istakla, dakle, u trenutku kada je NATO savez bio najjači, mi smo tada protiv njega ratovali, a evo sada neko ima nameru da nas polako uvlači u taj savez. Tu postoji niz nekih drugih opasnosti. Recimo, dosta se govori o toj potrebi da naša vojska učestvuje u različitim misijama, pa sad tu imamo misije pod okriljem Ujedinjenih nacija, kao i misije pod okriljem Evropske unije. Konkretno, ja sam lično protiv, i to sam govorio u nekoliko navrata javno, protiv toga da učestvujemo u, recimo, misijama Evropske unije. Zašto? Zato ja ih lično smatram prikrivenim misijama NATO. Da ne govorimo o tome da nikada, apsolutno nikada Srbija ne treba da postane zemlja članica NATO-a. Mi formalno, pravno imamo tu proklamovanu vojnu neutralnost, ali suštinski to nije tako. Ovde je pomenuta zaista jedna velika nesrazmera kada je reč o konkretnoj saradnji, koliko smo, recimo, puta sarađivali sa Organizacijom dogovora o kolektivnoj bezbednosti ili pak pojedinačno sa zemljama koje su članice tog saveza, odnosno sa druge strane koliko smo puta sarađivali sa NATO-om. Vidjet ćete jednu krajnju nesrazmeru. Međutim, tu se sve ne završava. Postoji nešto mnogo opasnije od toga, a to je da mi moramo podhitno da promenimo, moramo da uradimo dve stvari. Što pre, koliko je to moguće, treba raspisati referendum gde bi narod u Srbiji konačno rekao šta misli kada je reč o NATO-u. I to bi zaista predstavljalo jedan snažan zid, jednu veliku prepreku onima koji imaju nameru da nas uvuku u taj vojni savez, a sa druge strane, u isto vreme, paralelno zapravo sa tim, treba promeniti naša doktrinarna dokumenta, vojna dokumenta. Postoji nekoliko ključnih dokumenta, da ih sada ovde ne pominjem, i dok se ona ne promene, mi ćemo postojano na ovaj ili onaj način lagano ići ka NATO. I to su neki momenti koje prosto ne smemo smetnuti sa uma kada je o ovome reč. Da se vratim za trenutak na rad Komisije za socijalno-ekonomske i pravna pitanja Organizacije dogovora o kolektivnoj bezbednosti. Recimo, jedna važna tačka koju su oni na tom zasedanju posvetili pitanje, to je pitanje rešavanja, recimo, socijalnih prava, penzionih prava, svih onih građana, dakle, čije su zemlje u tom savezu, a koji, recimo, rade u Ruskoj federaciji. Što je veoma važno, imajući u vidu činjenice da jedan broj tih ljudi dolazi, dakle, iz zemalja Srednje Azije, gde su veoma teške ekonomske prilike, i tome se posvetila zaista puna pažnja. Što opet potvrđuje ono što sam rekao pre nekoliko minuta u mom izlaganju, da je namera tog saveza, dakle, ne samo da se bavi vojnim pitanjima, već da zaista zemlje članice tog saveza budu stabilne u punoj meri, u onom punom spektru, dakle, koji jednu državu čini državu. Možemo govoriti još puno toga, dakle, o svemu ovome, ali ajde za trenutak da zastanemo, pa možda ako ima